Pozdrav moji virtualni drugari, opet se nalazim u vašoj omiljenoj garaži Moto Auto Pirat Servis. I pre nego što vam se i dopadne ovaj video, obavezno palite like, obavezno se subujte i obavezno ostavite neki komentar. A mi idemo da vidimo, da vam predstavim još jedan zanimljiv motor. I ovo je motor, lično personalni, od vašeg omiljenog majstora Dragana. Radi se o tipu Yamaha GTS 1000 kubika Omega Chassis Concept, konceptirani motor. Mislim, sve one strane reči koje ne možeš da razumeš. Sad brate, u ovoj epizodi... Pretera ga, brate. Ovo je ona trakica za tank torbu, to je Dragan izlepio selotepom. Od stomaka, brljam stomaka. A inače, menjamo antifriz. Inače, i ovo je sad ono početna situacija, znači ovde Dragan sad skida ovu gornju plastiku. Naravno, za naše omiljene najmlađe virtualne drugare, da vidimo koliko juri. 260. A pre jedno 3-4 godine ono, snimali smo Yamahu XG Diverge 900. A evo, iste boje motor, Dragan voli ovu. Bordo, crveno. Znači, kaži koju boju. Pa inženjeri u Yamahi su probali milion i jednu kombinaciju boje i videli da ta najbolje stoji. Znači, da bi se došlo do čantrice sa hladnjakom i ono, treba se poskida sa ova plastika. Evo, gledajte, svi ljubitelji ovog tipa motora, Yamahe GTS 1000-arka, šta sve treba da uradite da bi zamenili antifriz? Znači, skida se ova gornja siva plastika ako imate ovake boje motor. Ako imate plavi, kojim slučajem, opet se skida ova gornja siva plastika. Osim ako nije neke druge boje. Da, morate joj skinete. Znači, da bi se skinuo, znači čep... Tajne lufta. Znači, bez luftera. Evo ga, skinete i ova plastika. Ima i neko crevce, ja ću se potruditi tu da budem glavno smetalo. Evo ga, to je to crevce, ono samo eto tako je natakareno na ovaj ovdje cucak. I to bi bilo to, idemo dalje, sledeći potez. Pogledajte prvo šta ima ispod. Da, vidite, do sledećeg poteza, majstor Dragan prostudira, vi mislite samo on to drži u rukama, on to prostudira da vidi da li ima tu neka zanimljiva začkoljica ili ne. Evo ovako to izgleda sad kad je skinut. Obavezno vratite ovaj čep da slučajno ne upadne nešto. Sljedeći potez, znači kad skinete tu sivu zaštitnu plastiku, ukrasnu plastiku ako možemo tako da je nazovemo, imate ovde znači i ovu stranu te neke isto štitne plastike, sve to i te ko auto. Plastika tam, plastika vam. Ima ovde žice od ovog USB punjača. To se da otkačiti. Ne da se to otkačiti. Da se, ne da se. Evo ga, ovde ide žica skroz ovde do accumulation obturationa. Aha, to još nije ni povezano. To si ti tako nabuđio ili tako si uzao motor? Tako sam kupio motor, neko je stavio USB. Ali nije ga povezano. Ali bi tu trebalo staviti, ja bih rekao, punjač. A ne ovo USB. Da, ono kao upaljač od auta. Upaljač, to je bolja varijanta, onda možeš više opcija. 5 volti, onda ti imaš i 12,5. Ovo je tako da ga izvučeš, pa ćeš ti posle to da ga povežeš kako treba, ili ćeš da promeniš taj USB i da staviš kako dolikuje. Sad trenutno nemam. Biće za početak i to dobro. Jebi ga, mere štenje. Mere štenje. Izvlačimo ga. Evo, ja ću ovde malo pripomognem. Štenje i prilagođavanje. Sad imamo i ovaj ovde potez, znači skidamo se. A vidiš tu mu je rezervoar, to nije više kao ono klasičan rezervoar. Sad je sve to ukras, sve je to lažni sjaj i glamur. Stiže krckalica. Znači sad skidamo ovu levu stranu plastike. A tu
Verovatno ima. Aha, poskidano je sve. Evo ga, i evo je jama. Polako skidamo, što bi se reklo, gornji deo brusa. Da vidimo kakva su joj njedra. Vidite kako ova Yamaha ima specifične vile. To je ta neka specijalna serija Yamahinog programa. Ti plastike su netaknute. Nije padano. Znači originalne PA plus PP poliamid polipropilen. Znači piše, 4BH, evo oznaka. Inače, plastika je najskuplja na motoru, klipovi, karike, lanci, brega, se sve tu jeftina je. Samo haljina je skupa na njoj. Hoćeš ono, kvalitetnu haljinu, evo. Evo ga merač za gorivo. Ne, to je pumpa. Pumpa, evo žice. Isto vreme i pumpa je merač. Ovde je filter, viš kakav je filter. Za gorivo? Da. Evo na auto. Čini mi se da Švajcarac to nije pipao ništa. Ili ako je pipao, stručno je pipao. Stručno, sve će stvarali. Znači, ovom prilikom pozdravljamo našeg drugara, motoristu Cezara iz Belčina, koji isto ima ovakav motor. I evo, Cezare, znači će ti ove par nekih korisnih saveta, pošto, jel, zadržat ćeš se na ovom modelu. Sledeći pot... A čekaj... To sve treba da skineš da bi došao do zamene antifriza. Pa to ti je kao servis, ovdje ti je filtr za vazduh. Ispod. Viš ti što on ima tu bespotrebnih višak, ovo bi ja izbacio, šta ćemo? Pa to, šta ćemo. Znači ovdje majstor sad skida i ovaj šraf. I skida drugi deo brusa. Da ispadne druga sisa. Jel to vidite motore? Nije ti dobro, jel'i? Evo ga. Znači sad ide i ova druga strana. Jer će morati ova maska sa farom da se skida, nema. Maska sa farom nema. Znači samo sa strpljenjem, bez žurbe. Sve je to pipavo. Ostaje još jedan štraf, pretpostavljam. Znači, utvrdit ćemo komisijski da plastika i nije nešto komplikovana za skidanje. Ostao i ovaj ovde štraf. Znači, evo, pažljivo pratite. Sad lagano. Povučete, ima tu žabice, vidite ovde na ovom sastavu, tu se treba... evo ga, malo levo, malo desno, hopa, cupa. Imamo i ovde ono, žicu za migavac. Na ovaj jack ovde ga otkačite. I evo, odstranili smo i drugi deo plastike. I evo je jama, skroz bez gaća. Pogledajte to šta sve, kako. Evo, malo da vam dočaram. Tu je ventilator od hladnjaka. Hladnjak je relativno. Ne znam da li ste pratili u prethodnim epizodama, Dragan je objašnjavao ove mehaničke osobine ovih prednjih vila, ako možemo da ih nazovemo tako. Sad majstor Dragan i tu ispituje da li je padano sa plastike, da li je krpljeno i naravno vaš omiljeni kompresor. Okriči. Šta je ovo? Pa polirali malo plastike pa. Ostao trag.
Vidite kako se voli i pazi i čuva motor. Šta mu je to za štelovanja prednjih vila? Da. Pometit ćete da napred imamo dizel kao pozadi. Uočit ćemo da sa ove druge strane rezervoara se nalazi plovak. Plovilo. Sad, ovo je ono kao kada vidite kod svoje partnerke njedra, onda gledate prvo, Bože, pipkate, osluškujete, uzbuđeni ste. Tako je. Vidite kako majstor tu sad gleda, da uoči da li ima neki nedostatak, da li tu negde naprslo, da li je tu nešto, da li je to spojeno sve. Bombine mu ovde. Ovde se nalaze bombine. Znači, struja mu se nalazi ovde ispod prednje maske. Inače, za sve ljubitelje motorcikala, ako ne znate ovako kao majstor Dragan da čačkate oko motora, imate tehničku knjigu i tu vam je sve lepo na nemačkom napisano. Je li ovo nemački jezik? Jeste, evo. Ima ona kretenska nemačka slova. Učite deco nemački jezik, treba će vam. Zla baba Angela Merkel. Morate da znate šta vam baba misli. Nešto mora ispod tu da se ošrafi. Šta skidaš sa to? Tu prednju masku. Znači mora i prednja maska ta sa faceta. Ne mora, nego već kad smo tu. Aha, znatiželje. Znatiželje. Ovo će zanimati ono sve ljubitelje ovog Yamahinog programa, GTS, hiljadarka. Svih trojica. Dobro, lagano. Treba proveriti da li ima... Zajedno ide i Cajger, a Cajger je zašrafljen za maskatu. Znači, osloboditi Cajger. Dobro, to smo utvrdili. Znači, lagano, lagano, lagano. Ovo mora se skine i šajba, a? Ne mora šajba. Šajba? Znači, s druge strane isto ovaj šraf. Ne možete da izvučete prstima, tu su kljovasta klješta. Kljovasta klove. I kada skineš masku i kad shvatiš šta si drugima dala, sakupi snage, dođi kod mene, ja sam ona ista budala. Ista budala. Znači imati i ovaj deo plastike koje treba se skine. Sve to, vidite kako je to Japanac zakomplikovao. To na žabicu. Na žabicu. Šta ste mislili? Na ivici Maricu. Sad ćemo da utvrdimo. Neka začkoljica. Ne vada da i šajbno moraš da skineš. A da. Eto. Znati željni motoristi. Tš, sam ti. Znači, nakon što smo ostranili šajbnu, ispod šajbne se kriju još dva štrafa i ovaj pretpostavljam. Dobro, pretpostavljaš. Kljovasta klješta.
Ovo su pljovasta klješta. Evo, za malog Ivana, kad ti majstor kaže dodaj mi kljovasta klješta. A evo, ovo su kljovasta, ovo su. Ovo su tamo neka druga, ne. Eto. A mi dodaj ta, ovo da. Ta. Evo ga, i srednji štaraf. I pristupamo kada skineš masku i kad shvatiš šta si drugima dala. Sakupi snage, dođi kod mene, ja sam ona ista budala. Ja sam ona ista. I evo je jamo kako ovako brutalno izgleda, a? Ovako bi ja to terao. I ko neka glava sa ušima. Ko Mickey Mouse. Da. Evo, utvrdili smo da prelivno crevo je puknuto. Naprslo. Inače ovako. Evo, ali ima još nekih tu. Ovako je sve kao u fabrici. Može se reći odlično za njene godine. Ema. A je li ovo crevo prelivno, to ima neko, samo se ovde slivalo, samo to ide. Preko. Znači nije neki ozbiljan kvar. Evo, skidamo i prednji blatobran. Ja si o farbu, onaj rezervni blatom. Yes. Še njega staviš onako crno da bude. I evo ga. Jama bez njuške. Kako to izgleda odavde. I šta bi mogli da kažemo na ovo? To je neki sistem. Vidite šta je tu, kako to ide, šta se tu dešava. Te okočio na crevca. Sve. ABS. ABS-ovi, sve tu, ludila. Sve matere, sve u pičku. To kad se pokvari, pozdravilo te, prijatelj. Oh. A? Pa digla je. Je li izazov za tebe ovo, drago? Pa ti nađi dobru ribu, pa... Da, evo ti, ovaj motor ti je kao dobra riba. Zahteva pažnju, da je osvajaš svaki put. Iznova. Neće biti zadovoljna samo jednom da je voziš. Hoće svaki dan da je voziš kao novo. Da, sa punim rezervarom. Jer ona hoće, neće se zadovoljava sa rezervom. Sve ili ništa. Dakle, kad smo već skinuli svu tu plastiku, da proverimo kad je već tu na dohvat ruke i filter za vazduh, odnosno zrak, odnosno... Air. I evo ga, pokušavamo, evo ga. Opšalica, dva filtera, gle, kin novi. Smem ja ovo da podignem? Smem. Nije tako loše, a? Na kompresivni vazduh, kad je već skinuto, da se propuši. Da se iskompresira.
napomenem da u normalnim zemljama sa normalnim ekonomskim standardom stari filteri za vazduh se bacaju u kantu, ali pošto mi živimo u zemlji koju nećemo da reklamiramo sa nenormalnim standardom, mi onda to sa kompresionim vazduhom izluftiramo i može opet da se vrati i da se vozi. Ovo što mi radimo, ne pokušavajte na vašim motorima, ako živite u normalnoj zemlji. Znači ulje se, to jest antifriz se ispušta na ovo ovde crevce. A to je isto prelivne posude, ide tu. Samo treba biti... Evo ga čantra. Može? Može. Evo ga. Pogledajte. Eto, to je proces ispuštanja antifriza, a iz hladnjaka? Samo polako. Znači ovo je sad proces. Aha, evo ga. Ali moramo iz motora. Znači nije dovoljno samo ispustiti iz hladnjaka. Znači, ovo je iz prelivne se ispušta, pa se onda ispušta ovde iz hladnjaka, ali mora, malo sad ovde nezgodno. Ha, nezgodna pozicija. Čekaj. Vidiš? Ali nekako ovako da ga nabije. Bije, čekaj. Curi na sve strane. Čekaj, onda odavde. Evo da. Jebi ga, to je to. Mora malo i da se usre... A gle, ima neki čudan miris ovaj antifriz. Mm. Švajcarski antifriz, gle kak jeboje. Kak je jeboje. No, možda nisi ni trebao da ga menjaš. Ja sad gotovo. Ništa, stavit ćemo mi, naviknut ćemo mi Yamahu na ovaj naš domaći... Na prerađen. Na naš domaći prerađen i ovaj antifriz. Pošto se šrafovi nalaze ove čantrice ovde s druge strane, znači uzmete ovu malu zujku i prihvati ga tako. Ovako. Ajde. Dobre. Odvrnu se. Evo se ovom kjevom. I, znači, pod pritiskom vode, sve ovako lepo operemo da bude čisto, čisto, čisto. Nakon što smo, znači, očistili ovu čantru, sad treba ispustiti antifriz i iz motora. A to se nalazi... Iz ove plastike. Znači, evo, za sve ljubitelje... Znači šta? Opet mi treba onaj četvorka imus. Stiže. Četvorka imbus. Krckalica mi treba baja majka. Evo i krckalica. I, evo ga, kengur hop, kengur hop. Skidamo i donju plastiku. Sad ono, scena kod nekog u garaži. Brate, evo gledaj na YouTube-u, ovo treba se radi kad mi menjaš antifriz. Gledaj ljude šta rade, mislim, čitao sam na forumu. E, si čitao na forumu, pa oni na forumu nek ti zamene antifriz. Da. Dakle, jedna i druga plastika se skidaju, jel? Da, da. Opa, vidi kako plastika s jedne i s druge strane i ona je, što se kaže, u celosti, ali ovde se drži sa dva šrafa, ali majster Dragan je to odlučio da skine u celosti bez puno rasklapanja. Jel tako? Celosti, tako celosti. Je. Evo kako jama izgleda odavde. Znači, vidite kako je kad je gola s ove strane. I kako je gola sa ove strane. Znači, antifriz iz motora se ispušta od... Ja, sad još nije ovo iz motora. To debelo crevo? Da. 12-palačno debelo crevo? Da, nadimamo se. Evo ja,
Sreća mi te ima. To je malo nabijeno, jel? Da, daj mi papagajke malo da ga razglavim. Tu su papagajke. Evo ga. Pa nije bilo puno, a? Znači, otprilike koliko? Oko 4 litre. 5 litre antifriza staje ovaj motor. Samo nežno kad patate papagajkama, da ne oštetite crevo. Samo treba da ga odlepite od... Pošto ono... Evo ga, nema ništa, ima. E sad, ne bi bilo loše tu, sad crevo, voda. A, hoćemo i to. E sad, opet uzmete bilo kakvu flašu, nije bitno koja ambalaža, napunite čistu vodu i sipate u hladnjak da pročisti sve čista voda, stari antifriz. Ne znamo, nepoznatog je porekla taj antifriz. Evo ga, malo dočaramo tu. Sipam, evo ga. Dakle, ovdje uzmemo, sipujemo. A ovdje će sada curi. Ovdje gledujemo. Vidite. Je li krenula čista voda? Nije još. Znači još jedna litra treba se sipati. Znači ponovite postupak dva, tri ili više puta dok ne dobijete željeni efekat čiste vode iz motora. I evo, dobili smo željeni efekat, čista voda, to je to. Sad vraćamo creva, jel? Sve kako treba i pravimo smesu pravog našeg domaćeg antifriza, ispuštamo japanski, to je švajcarski vazduh iz japanskog motora i vidjet ćemo šta će se desiti. Buđimo ga na domaći standard. Znači ova gumica što je satrulila, sve to treba se nabuđi. Mi smo to našli. O, evo ga, još bolje nego što je Japanac, japanski inženjeri što su smišljali. Tako je, bravo. Tako je, Roki, to je Roki. Idemo, Roki. Evo ga, sad to, že ga cvikaš? Nego šta ćeš? Da, cvikam. Pa da bude širan. To, care, evo ga, rešili smo i prelivno crevo. Pogledaj. Bolje nego japanski. Ti idi bre. E, sada ćemo. Dakle, vratili smo filtere. To sad nije ni toliko važno. Tako je bitno. Bitan je antifriz. Sada u našoj specijalnoj laboratoriji, vaš omiljeni majstor pravi smesu destilovane vode i antifriza G12 za visoke temperature. I kako je naš domaći antifriz rozle boje, pa lep, pa vidite to. I evo napravljena je smesa. Napuni se to, posle treba se upali motor da on izvrti to, da, jel? Tako je. I da otvori ventilator, da vidimo da li to sve fercera kako treba. Startovali smo motor. Sad on treba da povuče. Treba još da se napravi. Znači, ovaj poslovi da ima.
radi na 1000 obrte, na 900 obrte. Braćo. Proverimo kako to. Imam tu da se zagreva. Zagrevamo motor da postigne radnu temperaturu i da zavrti ventilator. I dok se motor zagreva, vaš omiljeni majstor je uzeo malo i da opere motor kad je već raspravljen, da bude čist, čist, čist. Dobili smo željeni efekat, ventilator je otvorio. Natero si gledao jamu da srti. Natero sam je da sarađuje za ovaj motovlog. Znači, japanski velik, desetka za japanske inženjere. Napravili su motor tačno kako treba. Da povrti ventilator. Dok ventilator vrti, vaš omiljeni majster tu licka, picka. Ne vidi ga šta će, mora da je mazi, što je miluješ, što je miluješ. Ja sam bio ovo cestu, sad je prvo tužilo, ko se miluo. Da. Skino skroz do gaća, pa je onda obuku u najskuplje kalje. Da. Tako si ja moju jamu. Kao da gađa vidimo čega si napravljena, pa onda da te ja pravim. I evo ga, zaustavio ventilator. Šta dalje treba se preduzme, majstore? Da se doli još malo antifriza. Da zaštiti motor, sad će ti malo da se ohladi i doliti koliko treba. Valjak i ovdje doliti do crte. Čekamo da se ohladi motor i prema što se dolije još antifriza, dok je skinuta plastika, zaliti kontakte da ne dođe do oksidacije. Nezgodacije. Otprilike tako bi trebalo da se bavite sa vašim motorom. Da, budući mladi, joj, novo matori. Novopečeni motoristi, bajkiri. Da. Nije samo, brate, ja imam para, kupio sam motor, hoće da budem opasan i voziš kod majstora tamo, Džiđa Miđe, ovog onog... I da čitaš da... na forumima što, da. Ko, šta, kako. Evo si... ti ga forum u video zapis. Tu si da je mnogo dobar, taj majstor tamo, prijatelju. Majstor služi u poslednjem, ono, poslednja odbrana, znači kad nema, kad si ispucao sve što si znao i umeo, onda kadaš majstore, jebi ga, možda pogledaš. Ne pitam šta košta. Majstor, naravno, jedva čeka. Odi prijatelju, sad ćemo da pogledamo. I on to pogleda i uzeti ti par. E. Ja. Ste čuli šta vam majstor kaže? Dobro zapamtite njegove reči. I nakon što se ohladio motor, dolijemo opet. Tečnosti. Utvrdili smo da je on progutao ovdje dosta kad je otvorio ventilator.
ali nije puno, ićeš u prelivnu. Da. Samo sad čekamo da imamo šta će da kaže ovde. Sve je u redu. Zatvoriti. I više nema otvaranja. Da ne bi povukao falš vazduh. Sad je taj japanski vazduh izašao, šta je izašao? I u čantru sipati do pola. Malo više pola. Evo piše ovde full. Evo ovde viš piše full. Piše full, evo vidite full. I to je to, a? Evo ga naš prijatelj Jerry. Evo, stižu svi junaci. Dobar dan! Ćao, drugari! Ćao! Jeste mu dali malo po generalu? A da, generalno malo. Menjanje antifriz. A, antifriz, neka, neka. A malo antifriz. Prema, idemo za nisi. Puši. Ajde, napravimo onaj moj krs. Da se pozdravimo jedno, da se te stavimo zajedno. Do sutra! Do sutra! Ajde! Do sutra! I to bi bilo sve za današnji Auto, moto, pirat, vlog. Znači, ako će da sastavite moto, sve u nazad gledate film. Sve ovo što smo skidali, sad u nazad. A vi obavezno lajkujte, šarujte, subujte, ovo, ono. Vidimo se u sledećoj epizodi, ako bude bio opet neki interesantan motor ili auto, a bit će. Evo i levi bit će. Evo ga i moj.